Van Dometa. Van Dometa. Emisija o povratku prirodi i aktivnostima na otvorenom. Od šetanja, trčanja, planinarenja, penjanja, slobodnog penjanja, vožnje bicikla, skijanja, sankanja, snowboardinga, plivanja, veslanja, pecanja, kampovanja, roštiljanja, preko jahanja, paraglajdinga, vožnje balonom i offroad vožnje terenskih vozila do berbe gljiva i lekovitog bilja. Van Dometa svake nedelje od 10 do 11. Autor i voditelj Ivica Drobac. Poštovani slušalci, dobar dan, dobrodošli na novo izdanje emisije Van Dometa. Gošće u današnjoj emisiji je Gordana Tanasijević, predsjednica Kluba aktivnih uživalaca prirode, skraćeno KAUP, to jest Serbian Outdoor Klub. Dobar dan, dobrodošli. Bolje vas našli, dobar posle, dan. Posle godinu dana ponovo se viđamo. Da, da. Razlog za gostovanje u ovoj emisiji je taj što 30. novembra, to jest za koji dan, već KAUP proslavlja 5 godina postojanja. Da. Ako biste ukratko mogli da kažete kakvih je bilo prvi 5 godina KAUP-a? Pa nije lako bilo, ali zaista nas je nosila jedna vrlo jaka energija, pogotovo kada su došli momci koji sad operativno rade ono što sam ja prve godine radila solo. Znači, potpuno sam tu bila prepuštena mnogim izazovima kojima morate da odgovorite. Naravno, ovako zajedno stvarno smo dobili krila. I mnoge stvari koje su nas činile teške, pogotovo meni, prosto su tekle. Jako lepo je biti entuzijast. Da li ste pre 5 godina mogli pomisliti da će jednog dana KAUP prerasti ovo što jeste sada? Pa ne. Ne, iskreno, ja sam mislila da se taj klub razvija u jednom drugom pravcu. Tako da, eto, to je sad ono što jeste i šta je bilo presudno zapravo u tom razvoju, to je ono što su ljudi jako brzo prepoznali. E, to je stvarno bilo van bilo čijih očekivanja i dopalo im se to nešto što je drugačije i zapravo je to dovelo druge godine do stvarno jednog, ajde, neću kažem naglog širenja kluba, ali moglo bi se reći. Da predstavimo ličnu kartu kluba, koliko vas ima? Mislite članova? Da. Oko 500. I šta sve radite, osim što idete na sve strane, osim toga šta radite? Pa organizujemo predavanja koja su različitih žanrova. Dakle, putopisna su bila dominantna ove godine. Prethodnih godina su bila vrlo prisutna edukativne projekcije. Birali smo predavače koji su zaista jako kompetentni u tim oblastima i to je naravno takođe akcija. Znači, potpuno jednako kao kad odete, izvedete grupu negde u neki predeo, isto tako je jednako važna akcija, to smo mi tako doživljavali, kao kad im pružite informaciju iz neke oblasti koja je potrebna za odlazak u prirodu. Da li je to gljivarenje, odnosno mikologija, zato što su nam tu dragi gosti, i to ne jedan put, bili ljudi iz Mikološkog društva Srbije, ili recimo momak Dejan Hvetković iz Gorske službe spasavanja i tako dalje. Sad ne bi valjalo da počnem da nabrajem, jer sigurno ću nekog preskočiti, ali uglavnom to je bilo da se članstvu, odnosno svim ljudima koji dođu u klub, odgovori na njihovu pasiju, jer kad idete u prirodu vi ipak nešto i morate znati. Ja sam pratio program vaših aktivnosti ovih prethodnih godina i vidim da imaju neke akcije koje sam, iskreno, budem samo kod vas video. Pošto posao mi je da pratim i aktivnosti ostalih klubova, ali interesantno je da vi kalendar aktivnosti menjate iz godine u godinu i da stalno ubacujete nešto novo. Šta je to što članstvo traži od vas? Pa eto, ova nova godina koja predstoji je nešto što je traženo. I to nismo očekivali, pogotovo ja, bilo je jako lepo naravno, ali ponavljanje ipak nešto drugo. Eto, to je tako. I slično se stvar događa i kad su predeli u pitanju. A isto tako u KAUP-u, i to mi je jako drago što mogu da istaknem, je kada neko od članova kaže, e, ajmo tu, ili zašto ne bismo to i to tamo i tamo, mi obično takve članove želimo da aktiviramo. Naravno, mi kao klub možemo da pomognemo kao što je to jeste moguće, ali bi bilo lepo da članovi budu na taj način aktivni. Tako da i tu se vide rezultati. Na taj način se najbolji klub širi, kad iz svojih redova
na osnovu takvih interesovanja stasaju oni koji već vode isto tako ljude kao i mi. U kalendaru vaše aktivnosti ima nekih zanimljivih destinacija, malo pre sam rekao, retko ko tamo vodi. Neću sve nabrajati, pošto ima iz meseca u mesec, za vas nema ni godišnjeg odmora, ni letnjeg, ni zimskog, niti bilo kojeg drugog. Mene interesuje, naravno, što se kaže, ne može se tri puta godišnje voditi na Retanj ili ne znam, na da. Staru planinu ili negde, mora se nešto uvek novo osmišljavati. Ono što je retko, da kažem, u ponudi, su neka mesta za vas opet specifična. Pominjali smo pre godinu dana, pa ću pomenuti opet i Lazarev kanjon i sve ovo šta se tamo nalazi u istočnoj Srbiji, ali na primer ono čemu bih volio popričam su neke zanimljive destinacije koje nisu toliko eksponirane među ljubiteljima prirode, da kažemo o ovim standardnim ili mainstream ljubiteljima prirode. Na primer, Kamena Gora, retko ko odlazi tamo. Pa da, imate želju i volju da se nešto ostvari, a sa dalekim destinacijama kod nas u Srbiji često puta bude, odnosno ne retko, nije baš često, da pored najbolje volje one ne mogu da prikupe dovoljan broj ljudi da se realizuju. Mi smo Kamenu Goru prošle godine imali dva puta u kalendaru u vrlo kuriozitetnim kombinacijama, sa Pobijenikom je bila jedna i to je izvedeno, recimo, tako da smo na to ponosni. Šta je to što je interesantno na Kamenoj Gori, da popričam malo o toj destinaciji? Pa svaki predeo ima neku svoju boju, ne mislim na boju bukvalno, ali jednu svoju ambijentalnost koja po nečemu je uvek karakteristična i po tome ljudi i pamte. To je često čak i inspiracija, odnosno motiv, pokretač da tu neku uopšte poželi da ode. Tako da mi svi u Kaupu smo u slobodnom vremenu u prirodi, koliko god možemo, dakle kad god imamo slobodan dan, vikend, mi smo u prirodi. Sa kartama volimo da pravimo planove, tako da jednostavno kada vodimo naše članove, mi smo tu već praktično samo u finalu nečega što je početo ko zna kad. Za one koji ne znaju, Kamena Gora se nalazi blizu granice sa Crnom Gorom, u pitanju je predeo na 1400 metara nadmorske visine. Mnogo toga ima i borova od po 500 godina, da. Ali o tome ću pričati neki... I nešto je ređe posećen, ali da, ne znači da će tako ostati. Možda zato što je 300 km od Beograda. Pa može biti, da. Iz okoline znaju gde je i često idu. To ću najaviti sada, uskoro ćemo imati jednog gosta koji će doći pravo iz Prijepolja, pa će pričati kako to izgleda na Kamenoj Gori. A što se tiče ovog zapadnog dela Srbije, ne toliko komercijalnog, ne znam, od gvozdačkih planina pa do taorskih vrela, koliko je interesovanje tu i koliko su ljudi uopšte upoznati sa tim delom Srbije? Pa ja ne mogu da kažem da mi tu ne idemo često. Gvozdačke stene su... Ja ne mogu sad da pričam unapred za ovu godinu, jer nama sad u klubu u toku izrada kalendara za predstojeću godinu, to nismo završili, tako da stvarno ne mogu da kažem. Ali, možda će neko predložiti. Da, pa verovatno, zato što ove godine gvozdačke stene nisu izvedene, jer ne vodimo svake godine iste akcije, a neke opet ne smemo ni da pomislimo da preskočimo. Takvo interesovanje za kanjon reke Nere, nacionalni park u Rumuniji, on nam je inače vrlo blizu i stvarno je prelep sa mnogo slapova, ali svakako da gvozdačke stene, konkretno koje ste spomenuli, to je nešto što uvek privlači ljude i pretpostavljam da će ih biti na repertuaru ove godine. Nema razloga da ih ne bude. Naredne godine, to jeste. Da, prestojeće. Da. Za one koji ne znaju, neka ukucaju samo gvozdačke stene u pretraživaču, pa će vidjeti gde. Kakva je situacija sa taorskim vrelima? To je isto jedna od onih akcija koju ne bismo smeli da zamislimo da preskočimo. Iako to mnogi vode. Mi nismo tu jedinstveni po taorskim vrelima, međutim, zaista su jako atraktivna. Vodimo ih, naravno, kao i svi u rano proleći, jer tada su puni vode. I tada to vredi se vidjeti, to su one vodenice sa slapovima i iako su već toliko oronule, ali i dalje su prelep motiv za doživeti i ljudi to ponavljaju čak svake godine, bez obzira što su bili. Kakva je situacija sa prerastima, koliko su interesovanja za njih? Pa mi smo ove godine imali peh sa nekoliko akcija zato što je naš drugar Nemanja polomio nogu na fudbalu. Tako da su neke akcije od kojih smo stvarno očekivali koje smo vratili u stvari
u kalendar. One su jedno vreme bilo onako mirovale, nismo ih planirali za izvođenje. To su Prerasti, to je Lazarev kanjon i to je Nišavačka princeza. Trebalo bi da ove godine sve te tri akcije budu na u programu aktivnosti godišnjem, tako da nema razloga da budemo malodušni. Ja se nadam da će svi čitavi dostanu koji učestvuju u realizaciji da ne bude kao ove godine. Pomenuli ste već ovaj odlazak u Rumuniju, da li još nešto osim tog nacionalnog parka, da li negde idete ili... Da, ove Visoke Tatre u Slovačkoj, Grčke planine, dva puta ćemo tamo i više, u stvari tri puta smo planirali tamo da odemo. Bugarska, naravno, to ne možete da preskočite. Ja sam inače opet, ja primećujem da sam zapravo dosta subjektivna kad se meni nešto dopada. Takav je slučaj sa Pirinom, ali to ljubitelji planina i visina znaju. Znači, to, ako to volite, Pirin prosto mora da zauzima posebno mesto u svačiji duši. Ali, kažem, kad završimo kalendar, to će biti istaknuto i na sajtu i štampat ćemo ga, tako da sad unapred sve to nije završeno. Kakva je situacija posljednje godine, evo kao postoji već 5 godina, da li se ljudi sve više interesuju za odlazak u prirodu ili postoji jedna ta neka grupacija zaljubljenika u prirodu? Pa ja bih rekla da to odavno postaje sve popularnije, jer nekada, sad ovo slušajući ljude koji su već dugo u tim vodama, recimo 40 godina ili nešto manje, mogu da izvedem takav zaključak. Nekada ste imali onako baš, kako to danas kažu, prave planinare. Danas je taj spektar žanrova veoma širok. Tako da jednostavno imate livadari, imate visokogorce, ništa to nije sramota ako je neko livadar. Na kraju krajeva čak i ljuti visokogorac će poželi u neku trenutku da malo livadari. Ja sam takve ljudi imala svoje vremena u grupami dok sam bila u Železničaru, tako da to je sasvim ok. Prosto je samo širi spektar takvih aktivnosti sa različitim stepenima težine i to je to. Ko su vaši članovi? Tih 500 članova, ko su oni? Pa vrlo su raznoliki. Zato i pitam. To je jako širok spektar ljudi, dakle stvarno ima dosta mladih ljudi. Jako puno mladih ljudi, tako da je naš kolega pre par meseci došao na sastanak sa Biserom. Jako je duhovit, inače Aca kaže, imao sam takvu ekipu da sam duplo bio stariji od najstarijeg. A ja sam imala nekih anegdota koje su stvarno komične na licu mesta, kasnije, ali dok to traje umeju da mi budu naporne. Primetila sam da ponekad jurim grupu i onda shvatim to zato što su pretežno mladi ljudi, oni pričaju i slikaju, ne žure, ne mogu da kažem, ja primećujem samo da ja njih jedva stižem, ali mi je drago što vole da idu sa mnom, naravno. Van dometa. Van dometa. Emisija o povratku prirodi i aktivnostima na otvorenom. Autor i voditelj Ivica Drobac. Poštovani slušalci, pratite emisiju Van Dometa u kojoj gošća Gordana Atanasijević, predsjednica Kluba aktivnih uživalaca prirode, koji 30. novembra proslavlja 5 godina na postojanje. Malo pre sam pitao ko čini sve vašu strukturu, rekli se da ima dosta i mladih. Kakve su pripadnice lepšeg i nežnijeg pola u prirodi? Da li ih ima sve više ili... Pa njih ponekad ima, njih često ima više nego... Čudnovato, to se baš odnosi na neke akcije gde je svojevremeno bilo, bili su većini muškarci. Međutim, u poslednje vreme, recimo Kanjon Brnjice ove godine bio, malo je falilo da one budu ubedljiva većina. Tako da je to prosto neverovatno. Imaju inicijativu, vrlo su energične današnje mlade dame. Da li su one opremljene za takve aktivnosti? Da li znaju u šta se upuštaju? Iako ne znaju, to iskustvo je bilo vrlo izraženo baš na ovom pomenutoj akciji prošlog leta, jer je dva puta izvedena, da iako nisu opremljene, iako naiđu na nešto što nisu bar zamišljali da će biti tako, one se ne kolebaju. Znači, one prosto znaju da je to ono što žele i time je atmosfera sjajna. Moram da pitam, da li ima prenemaganja tokom akcije? Pa to je jako sporadično. Ali ja bih sad morala stvarno da napregnem vijuge, da se setim kad je to bilo i povodom čega. Tako da nije bilo skoro. A sa muške strane? Pa ne, pa kad su devojke takve, gde mogu oni da, to ne bi sebi dozvolili. Na taj način one meni jako pomažu.
da nisu svesni. Ja sam vidio kada najavljate akciju na vašem sajtu, onda ide gde se sve, ide, šta, kad je skup, šta će se sve obići, i dole stoji oprema i obavezno piše ranac. Sad, ali mali ili veliki ranac, svejedno, je li to zato što su neki dolazili sa koferima i putnim torbama? Da, pa ja sam pre nekoliko godina imala, to mi je sada i neka vrsta koleginice, čak ona radi na školi, nije bitno, ali je došla nepripremljena, ali sa ogromnom željom da ode u planinu. Ja sam vodila tu akciju koja je u planu opet da se vodi, Srce kučaja. Spava se u manastiru pod Nikolskim kamenom, izuzetno je atraktivna, a sam kučaj, planina kučaj je ogromna, tako da je to za ljubitelje neke osame i neke stvarno netaknute prirode pravi mali raj. Mnogi ne znaju za kučaj, znaju za Severni kučaj Đerdap, ali za kučaj mnogo toga je malo poznato. I ona se prijavila za tu akciju i ja je nisam prepoznala, zato što je prosto prethodne godine bila na kršu i stolu sa kuferom na točkićima. I kad je rekla da je ona ta, vidiš, sad sam se opremila, sve imam, sećaš se točkića? Ja ho rekao, nemoj da ti bude neprijatno. I čak što je više, vrlo me je dirnulo to njeno, kako je reagovala na to, zato što sam ja imala takav slučaj kada sam išla na Durmitor prvi put u životu sa planinarima, sa Kopaonikom sam išla. Ja sam pošla u haljini i ogromni kufer na točkići, jer je tu moralo da stane sve, pa i ranac, pa i gojzerice. Znači, kompletna oprema. A spavali smo u kasarni na Žabljaku. Znači, ja mnogo što tu nisam mogla shvatim. Ujutru kad ustane, vojnik pere zube, perem ja zube. Dobro jutro, dobro jutro. Tako da, ali naravno, svi su bili sjajni. Uopšte, to okruženje planinarsko je jako, jako toplo, i to je ono što ja obožavam u tom svetu. Naravno da više nikad nisam ponela u životu kofer i niti obukla haljinu. Osim za neke prilike, kada, kao što će biti ove koje su pred nama, ove dve, ali je to jedna slatka uspomena, kad god vidim nekog takvog da mi se pojavi, ne da se ne ljutim, nego mi je stvarno vrati lepo sećanje. Pominjali smo mlade, a koji su najmlađi oni koji vam dolaze na akciju? Pa to su dečica. Sad zavisi, ko imate školsku decu do negde četvrtog, petog, do kraja osnovne škole. Imate čak i ove male. Imali smo i bebče koje su nosili onako na ona nosiljka specijalna za planinu. Znači, svega toga bilo. I imali smo čak takvu jednu bebicu koja je sisala i spavala sve vreme. To su naši dragi prijatelji Cvetanovići, koji imaju tri dečaka. I dok se taj treći nije rodio, oni su prošli sa oba dečaka, znači 3 godine i nekoliko meseci su obojci imali, jedan i drugi. Uglavnom, ovaj jedan je sjajno prošao, jedan i drugi kanjon, a ovog drugog smo nosili. Ne mi, naravno, nego pretežno mama. Kad se upiške u kaki, onda se prepovija, a bili su sjajni, oni su to izdržali, dobro, nemoj kažem za bebu, ona je nošena, verovatno nesvesna svega toga, ali joj je prijao ambijent. Eto, to je baš najmlađe što smo ikad imali. Za najstarije neću da pitam. To i ne znam, da. Neću, sigurno niste vodili evidenciju, a i nije lepo pitati za godinu. Vidio sam takođe u najavama akcija da se ponekad prelaze potoci i rečice, za to postoji adekvatna obuća, ukoliko se ne varam, pogotovo u letnjem periodu kada se to gazi. Kako to izgleda? Da li su svi pripremljeni za to, iako već stoji u najavi akcije? U najavi akcije prosto mora da stoji šta je adekvatna oprema. Koliko se to ispoštuje, znate kako, ako je neka laganija akcija, zavisi od prirode akcije i od prirode terena. Možemo biti tolerantni, jer na kraju naveli smo šta je neophodno, pa ako neko ne želi da obuje gojzericu, nego tvrdi da se bolje osjeća u patikama, dobro, neka bude tako. Međutim, kada su akcije koje imaju drugačiji stepen težine i ozbiljnosti, onda se ta oprema, to je recimo, kad to kažem, to je jako bitno za nacionalni park Pirin, koga sam spomenula, koji je u Bugarskoj. Znači, na takvim terenima ili Moračke planine, koje uvek vodimo u znak sećanja na, nažalost, sada već pokojnog Krstu Žižića, tu nema pogađanja šta se obuva. Znači, tu se prosto mora obuti ono što takav teren nalaže, iz bezbednostnih razloga. To je to. I slušaju, znači, moraju da slušaju. A s druge strane, pa, trebali bi.
trudimo se da budemo različito strogi u zavisnosti od stepena ozbiljnosti i ovaj, akcije, težine u stvari. A imate onu drugu stranu ovaj, priče što se tiče tog pitanja, to je da za prirodu generalno vi ne možete biti uvek spremni. Na gvozdačkim stenama koje ste spomenuli, mi smo imali prošle godine jednu malu dramu, zato što nikako nije mogao da se pređe, zaveo je sneg iznenada i naš dragi prijatelj Marko Grujić, znači govorimo o periodu kad je snega bilo, klizavo je brvno, trebalo je nekako prevesti ljude, on je lepo izuo se da bi sačuvao suve gojzerice, zavrnuo nogavice i pomogao da se ljudi prevedu. Eto, znači prosto niko nije kriv za to. Taj potok je sa tim brvnom klizavim bio nemoguć da se drugačije pređe. Ali pronađen način. Da. Zovu predaka kako li bi oni to radili, eto, odmah se setio. Šta je ono, prema vašem mišljenju, ostalo neiskorišćeno u Srbiji, a što vredi obići i pogledati? Pa sad, znate kako, ako navedem bilo koji teren koji se ređe posećuje, to ne znači da se on uopšte ne posećuje. Naravno. Ali znatno manje nego mnogi drugi tereni. Opet tu blizina igra veliku ulogu. Mnogi će sad, možda će neko da pomisli, pa da, možda je nama teže da... Ne, nije, ja sam recimo Dukat imala u planu i koliko je bilo, troje prijavljenih. Pritom sam imala sjajnu saradnju sa lokalnom samoupravom gde nam je bila stvarno cena vrlo učinjena, a prenoćište čak džabe. Tako da i pored svega toga ljudi možda ne vole toliko, možda je prosto takav trenutak bio, što ne znači da taj potez opet neće biti u planu, ali da se ne ponavljam, jug Srbije vrlo malo, recimo ako provedete anketu, makar ovako, kad bi hipotetički to uradili, da li znaju gde je Vražji kamen ili Vražji kamen, da, to je u Pčinjskom predelu. Da li je tu neko bio, a inače je to čest motiv na nekim lepim fotografijama, profesionalnim, ali retko ko da je tu došao. Samo zato što je skroz na krajnjem jugu i mislim da se taj predeo najmanje posećuje. Južno od Niša, ne istočno, nego južno. Da, da, južno. Pa jugoistočno. Stara planina je jedna ogromna oblast, ova kod nas, ogromna oblast. Čak i onaj deo koji je u Srbiji. Da, ja sam odmore provodila u šatorskom maniru, naravno, po 15 dana. I tek jedan, mogu da kažem da sam jedan mali, da ja sam tek shvatila koliko tu još može odmora da se provede. Jer jedan vikend, to je lepo osmisliti akciju, naravno stara nam je prisutna u programu, prosto ona mora biti prisutna u ovakvim aktivnostima, jer je to jedan izuzetan prirodan biser i velika vrednost, ali to je ta jedna akcija. Nemanja Potrebić je zbog loma noge jednu nije mogu da izvede, ali će to biti ponovo u programu i nam je jako drago što jednu ređe posećenu destinaciju ćemo imati na potpuno dva različita načina prikazano. Meni kad neko kaže stara planina, ja odmah hodim južnije dole pa se setim i suve planine. Kako je situacija ovaj sa njom? To je zanimljiva situacija, zato što je to veoma popularno u februaru kada se radi jedna republička akcija gde dolaze stotine ljudi. Tako da je to jedan ovako planinarski hadžilu koji mnogi ne vole da propuste i naravno i to je isto u našem našem kalendaru, jer to naši članovi žele da mi organizujemo. Međutim, preostali deo godine, ja sam to izvela kada sam venčala Tanju na vrhu Trem. To je ovako bio, to se pretvorilo čak u medijski događaj, meni je izuzetno drago jer je znam lično i zaista mi zbog toga puno srce, ali kada sam osmišljavala vreme akcije i kako će ona biti izvedena, dakle njena struktura, ja to nisam mogla znati šta će se desiti, ali po svaku cenu sam želela da to bude zeleni period. Tako da mislim da suva planina leti nije organizovano posećena kao što je to recimo slučaj u zimskom periodu, možda zato što je suva u pravom smislu reči. A što se tiče ovih kanjona u istočnoj Srbiji, evo gledam ih dole, i kanjona i klisura, i tu organizujete dosta tura. Šta je to što je najinteresantnije, šta biste preporučili nekome ko prvi put ide u taj deo Srbije? Sve to što sam do sada pokazivala, ako je reč o celoj istočnoj Srbiji, ako ste na to mislili, onda to bi dugo trajao taj odgovor. Tu sam opet izuzetno subjektivna, ali Resavski kraj smo vrlo lepo pružili na dlanu, da u ovih 5 godina kad već sam se takla tog predela, moram da kažem da je u ovih 5 godina našeg postojanja stalo i osnivanje Kao Presavica, tako da i tamo postoji
kaup sa svojim vrlo sličnim amblemom, jer kaup je nešto što sam ja zamislila u početku da svaki predeo treba da ima svoj kaup. Ideja nije bila samo ove akcije koje mi trenutno radimo, nego i ovo što rade momci iz Kaup Resavica. Recimo, oni nemaju toliko izvođenja tura koliko imaju projekata koje doprinose njihovom kraju. Sad, možda Beograd i nije dobar teren za takve stvari, ali u svakom slučaju svi ostali regioni, malo manji predeli, mogu da razmišljaju o tome i nama će biti drago da se ta ideja širi na taj način. Resavu smo dakle prikazali i zahvaljujući njima, a i počeli smo to davnih godina, negde pre 7-8 godina, još dok nije postojao Kaup, tako da od Resavskog kraja preko Kučaja, završno sa Lazarevim kanjonom, taj istok je prikazan i Homolje, naravno na jedan drugačiji način. Ispostavilo se da su se neke stvari naročito ljudima veoma dopale, te kanjone koje ste spomenuli, niko za Peki Jagnjilo nije znao. A to je sad postala jedna akcija za koju razmišljam da li smem da je preskočim ove godine. Ne kažem da bi to bilo neprijatno ili senzacionalistički sad možda to zvuči, ali zaista bi bilo dovoljno nezadovoljnih da preispitam da li će se voditi ili ne. Kad smo sve to pominjali, tu dole jug, jugoistok i istok, moram pitam Svrljiške planine. I... A obavezno. E, to je isto stradalo zbog loma noge. Tako da nije sad da se izločimo na njega, ali Nemanja Potrebić, svi imamo neki svoj omiljeni kraj. E pa njegov je to omiljeni kraj i mi smo se zapravo tu i upoznali, jer njemu je bilo prosto nevjerojatno ko sad ovde dolazi u Nišvačku klisuru. I ono nije bilo teško da dođe, tako smo se upoznali. I onda je poželeo da se aktivira, da doprinese klubu, ideja mu je bila jako bliska i prošle godine smo izveli Svrljiške planine onako kako je on to zamislio. Međutim, kako smo se međuvremeno mi razvili što se tiče veličine društva, dosta interesovanja za onu prvu Nišovačku koja je bila stvarno premirna i jeste bila božanstvena, tako da ćemo ove godine sasvim sigurno to ponoviti u istom onom aranžmanu kakav je bio pre čak 4 godine. Znači, poštovani slušalci, kad Gordana kaže ove godine, misli na sledeću. Da, 2017. 2017, pošto ona već umislim u 2017. Pa pošto izrađujemo kalendar, ja nikako da izađem iz tih poslova. Van dometa. Van dometa. Emisija o povratku prirodi i aktivnostima na otvorenom. Poštovani slušalci, pratite emisiju Van dometa. Gošća emisije Gordana Tanasijević, predsjednica Kluba aktivnih uživalaca prirode, skraćeno KAUP, koji 30. novembra proslavljaju 5 godina postojanja, to je u sredu, tako? Da. U sredu. Gde se nalazite vi zapravo, gde se nalaze vaše prostorije? Pa mi se od pre 4 godine nalazimo u Ustaničkoj 125C, to je zgrada koja nije stambena, već zgrada gde se nalazi biblioteka, mesna zajednica i salu mesne zajednice zapravo koristi naš klub sredom od 20 časova. Naravno, kogod interesuje šta mi tamo radimo sredom i mimo srede tokom drugih nekih aktivnosti može, dobrodošao je svakako, a rođendan je 30. sledeće srede, pa dođite da pogasimo zajedno svećice. I da vidite ko su Kaupovci. Da. Šta od Kaupa možemo očekivati u narednom periodu? Da li planirate neke nove aktivnosti? Naravno. Napravili smo plan za jedno istraživanje, ajde da ne kažem sad šta. To treba bude jedno malo iznenađenje, prolećno i letnje, ali ćemo svi zajedno da odemo da istražimo taj predeo nekoliko dana, možda i više, koliko budemo mogli. Znači, istraživački turizam? Da, ne, to mi idemo da istražimo predeo i onda ćemo doći sa nečim mnogo lepim za oni koji vole da idu s nama. A interesantno je da u Srbiji ima još dosta toga da se istraži. Da, da, mnogo toga ima novog, čak i mi koji stalno smo na terenu, ali mnogo toga novog vidimo. Ne kažem da se to događa svaki dan, naravno, i ne mislim na neke trivialne stvari kao što su stabla, trava i rastinje, recimo, što je normalno da očekujete da je drugačije u zavisnosti od režima, padavine i tako dalje, nego uopšte nešto što neki kuci do kojih još nismo došli za svoje godine, koliko god voleli da odemo na određena mesta, za nas su ipak ostala nova. Ja sam u kalendaru vaših aktivnosti video da nemate samo odlaske u prirodu, nego odlaske u prirodu kombinujete i još sa nekim
dešavanjima, mestima, kao što su banje, neki termalni izvori gde ima i kupanja. Vidio sam čak da je bilo i nekih vinskih dana, da ste to obilazili. Koliko su ljudi zainteresovani za tako, da uskoče u toplu vodu posle pešačenja? Veoma. Pa to ne radimo samo mi, to je uopšte jedan pravac koji je prisutan. Ja sam kod vas video, zato kažem. To je uopšte prisutno kada se dani skrate i postanu svežiji sve do nekog ranog proleća. Naravno, kad god je to zgodno. Ne idemo mi ciljano u bazen, ali ako smo već u predelu koji ima termalne vode, to je sjajan ugođaj da posle nekih, ne znam, nebitno koliko kilometara pešačenja, za različite su ture naravno, ali moramo da ih uklapamo sa dužinom dana i naravno kondicionom sposobnošću onih koji idu sa nama. Tako da su, ajde da kažem, zimski dani bogom dani za takve kombinacije i naravno to je kod svih prisutno, pa i kod nas. Vino su članovi tražili. Tako da je to nešto što smo na zahtev izveli, to je Neša Carević izvodio. Samo da kažemo da vi imate organizovan prevoz, tako da niko ne vozi. Ne, tamo posla, ne. Da budemo jasni. Malo pre smo pričali i toj istočnoj Srbiji, prema vašem mišljenju, s obzirom da oboje znamo vi bolje nego ja kakvi su to predjeli, kada je njih lepše obilaziti? Proleće, leto, jesen, zima? Konkretno ako se gledaju vodopadi kada je, ili slapovi, kada je lepše da se gledaju? A pa kad ima puno vode, naravno. Znači, proleće, rano, kad se tope snegovi. Tako da to je vreme idealno. Što se tiče krajeva, ja stvarno jače od mene. Proleće je svugde lepo. I to nekako nezvanično važi za najlepše godišnje doba. Međutim, za mene proleće je zaista najlepše na Homolju. I to treba doživeti. Nije čudo što dosta i akcija se realizuje baš u proleće na Homolju, a s druge strane, opet kažem za mene, ne mora da znači da to tako i drugi doživljavaju, ali rekla bih po reakcijama na naše akcije koje mi sprovodimo, realizom u stvari tokom jeseni na Kučaju, nigde jesen nije takva kao recimo na Kučaju, bar od ovih bližih odredišta. Zašto? Ne reći se da nije lepa na Staroj planini. Ne, nego prosto onaj sklop terena i ono što su glavne morfološke crte oblika, stena i raznih dugih crta po kojima vi pamtite nam predeo, a to je u ovom slučaju Kučaj. Znate, kao žena kada se diskretno našminka, tako jesen deluje na Kučaj. Tako da ako vi recimo vidite greben stražu proleće i u jesen ili zimu, pa to je potpuno različito. Mnogo je lepši kada dobije one boje, čak i zimi, po lepom sunčanom danu, nego u proleće. Eto, to je zanimljiv fenomen. Ja bar tako gledam, a što se tiče količine vode, sve akcije koje imaju u sadržaju obilazak nekih slapova, recimo Nacionalni park Kanjonere, nema svrhe obilaziti u avgustu, to smo jednom uradili jer je to bila neverovatna tenzija nametnuta od naših članova. Ja sam se osjećala lakše samo utoliko što sam svima rekla da ono što je na slici, toga biti neće. Niko se nije pokajao što je krenuo, ali zaista nije, samo jedan slap je postojao, ko zna ko je bio ili pogleda sad sliku na našem sajtu, to je vodopad Vajoaga, i to onako, vrlo skromno, svi ostali jednostavno nije bilo. I to je šteta. Znači, ko hoće da gleda slapove, bilo gde je bolje u proleće da gleda? Naravno. Ova emisija se zove Van Dometa. Šta je za vas Van Dometa? Da li vam prija ako ste Van Dometa? Pa prija, kako ne. Meni zaista prija. Ne volim da nikad ne gasim telefon, osim kad mi baterije se iscrpe, ali, znate, onda ste ponekad zaista u tenziji. Svi znamo kako izgleda kad stalno zvoni, i ako vam je još vezan za posao ili bilo šta, kao što i jeste pretežno, svima nam ponekad to dosadi, ali kad odete negde i stvarno nestanete iz dometa i ne morate da gasite telefon jer imate stvarno jedan pošten izgovor da ste zaista van dometa, mislim da su najlepše stvari koje sam doživjela zaista bile van dometa, bez ikakvog preterivanja. Ako ne idem nekoliko nedelja, mesec dana, ako se desi da zbog raznih obaveza ne mogu da odem negde, ne mislim na akciju koju vodim, mislim uopšte na odlazak u prirodu, recimo preko vikenda, meni prosto nije dobro. Tako se osjećam. Šta biste poručili svima koji žele da krenu u prirodu, koji su krenuli tu, prave prve početničke korake? Da se uopšte ne boje, da učine to što pre, jer je, pored ostalog što je priroda lepa, predivno i društvo, svi će imati razumevanja za početne korake, jer smo svi nekad bili početnici, a ko zna dokle će to odvesti, do kakvih visina.
i do kojih sledećih aktivnosti. Naravno. Gordana, hvala vam puno. Hvala i vama, Ivica. Došli u Radio Lagunu, u emisiju Van Dometa. Čestitam peti rođendan. Hvala i na tome. Neka svaka sledeća godina bude sve uspešnije. A naravno želim puno aktivnosti, ostvarenih aktivnosti, da ne bude loma noge i ostalih nepredviđenih problema. Vama, poštovani slušaoci, kao i svake nedelje, želim da budete što češće van dometa, da s vremena na vreme, kada imate vremena, pogledate i Facebook stranicu Van dometa, gde osim toga što možete preslušati sve emisije koje su emitovane u okviru na Radio Laguni, možete videti i najavu nekih aktivnosti kako u Srbiji, tako i u svetu, neki jako interesantnih stvari. Hvala vam puno, hvala vam pažnje, ostanite dalje uz Radio Lagunu. Vama, Gordana, još jednom hvala i prijatelj dan. Hvala i vama, takođe.